Dragan Đilas zadužio je grad Beograd za 1,2 milijarde evra. Što znači da je Dragan Đilas svakog građanina zadužio 630 evra. Đilas je ostavio dug prema dobavljačima sa narodne kuhinje i građanima na ime subvencija po 4 milijarde dinara. Ukupno 8 milijardi. Dragan Đilas ostavio je dugovanja porodiljama i trudnicama preko 5 milijardi. Dragan Đilas nije vodio računa ni o socijalno ugroženim kategorijama, kojima je takođe ostao dužan 5 milijardi dinara. Period vlasti Dragana Đilasa ostaće upamćen po brojnim aferama. Jedna od njih je ugradnja podzemnih kontejnera, i to bez ikakve studije i plana. Bili su nefunkcionalni, a plaćeni su 6 miliona evra. U vreme vlasti Dragana Đilasa, javno komunalna preduzeća poslovala su u minusu. Nije izmirivao obaveze ni prema bankama, ni prema opštinama, pa čak ni prema gradskim preduzećima. Rekonstrukcija bulevara Kralja Aleksandra, pored toga što je preplaćena 6 miliona evra, ostaće upamćena po nameštenom tenderu i seči platana. Draganu Đilasu ni deca nisu bila sveta. Otimao je čak i od najmlađih sugrađana. Pa je tako objekat koji je bio namenjen deci oteo i uveo reality u Srbiji. Od velikog brata višemilionsku korist imao je samo Dragan Đilas i njegova firma Emotion Production. A uzurpirani prostor za kuću velikog brata Dragan Đilas plaćao je samo 130 evra mesečno. Spisak malverzacija Dragana Đilasa je predug, ali ne treba zapostaviti ni njegove najbliže saradnike. Politički program Boška Obradovića svodi se na nasilje, upadanje u kancelariju predsednice Skupštine, na prebijanje novinarki Gordane Uzelac i Mare Dragović. Fašisti Bošku Obradoviću je normalno da motornom testerom upada u zgradu RTS-a i preti novinarima. Što se tiče kuma kosovske nezavisnosti Vuka Jeremića, omiljenog Tačijevog i Haradinajevog političara, on će ostati upamćen po tome što je za vreme svog petogodišnjeg mandata trošio milione evra narodnih para na svoja luksuzna putovanja. Kao ministar spoljnih poslova, lopov Vuk Jeremić potrošio je 3,6 miliona evra. Građani su plaćali za Jeremića od noćenja od nekoliko hiljada evra do 220 prosečnih plata u Srbiji za samo jedan let privatnim avionom. Ali lopovu Vuku Jeremiću je i to bilo malo, pa je na konto dnevnica uzeo još 55 hiljada evra. Sergej Trifunović, novopečeni političar, drug Dragana Đilasa i Boška Obradovića. Osim psovki, pretnji, uvreda, primitivnih tvitova, nema baš mnogo šta da ponudi građanima. Sergej Trifunović često je viđen u društvu ljudi iz krimogenih sredina. Željko Veselinović, sindikalac, jedan od predsedavajućih Saveza za Srbiju, u narodu poznati od kada je premijerki uputio pretnje silovanjem. Ima iza sebe brojne malverzacije. Željko Veselinović krivično je gonjen zato što je parama sindikata kupio polovan auto od svog tasta. On nije tukao svog tasta kao Dragan Đilas, već je parama sindikata kupovao od njega. Nećemo tajkuna Dragana Đilasa, nećemo lopova Vuka Jeremića, nećemo fašistu Boška Obradovića, nećemo narkomana Sergeja Trifunovića.